Ja živim u Kragujevcu već 2 godine. Šta ima novo kod nas? Novo je Hana. Da. I sav život se promenio. A kako izgleda jedan vaš dan u Kragujevcu? Barem moji dani su baš obični. Kako imamo Hanu, definitivno, da. Mi uvijek se probudimo u 7:30. Ovo je naš alarm. Jedemo doručak, pa spremamo malo kašicu za nju. Idemo u teretanu. Mi treniramo kod jahte, pošto su naše nacije. Za 7 minuta. Mali čupovac. A znaš šta najviše voli? Sebe! Ponekad ja sedim na leg extension i mi ovako sedimo kik. I ona uživa. Je uživaš? Ona zaspi u kolicima, pa idemo do mesare, pekara, radimo stvari po naselju, pa onda idemo kući. Takav je naš svakodnevni život. Jako običan. Pa ja među vremenu radim, ali nekad oni moraju to same sve, a nekad sam ja tu sa njima. Ponekad idem da trčimo sa Hanom u šumaricama, pošto smo mi jako blizu. I onda uveče imam 3 sata za sebe da radim. I tako ide u krugu. I svaki dan tako. I svaki dan tako. I zato ne mogu da stignem na YouTube, zato što sad je Hana nama prioritet. I kako vam se sviđa Kragujevac? Jel ostajete ovdje ili... Ostajemo ovdje, definitivno. Da.